sunčana nedelja obasjala je imanje u Šimanovcima, a svadba kojoj se svi toliko raduju već je u punom jeku. Međutim, svi se pitaju jedno, koje će biti iznenađenje za novopečene mladence. U realitiju elita počelo je veliko slavlje povodom venčanja bivših partnera Stanislava Krofaka i Mione Jovanović, čime su sve oči bile uprte u ovaj spektakl. Stanislav je zablistao u elegantno svečanom modelu, dok je Miona zasijala u predivnoj venčanici sa velom, naglašavajući romantičnu i glamuroznu atmosferu. Njihov svečani trenutak izazvao je oduševljenje među ostalim učesnicima, koji su krenuli sa slavljem, kao da se bivši par zaista uzima. Uzbuđenje je dodatno poraslo tokom dolaska Bore Santane, koji je stigao do veliča proslavu svojim prisustvom. Njegov dolazak uneo je dodatnu dinamiku u slavlje, a njegovo prisustvo među gostima podstaklo je nove razgovore. Dok su učesnici igrali i veselili se, nije manjkalo ni emotivnih momenata, jer je ovo venčanje mnogima vratilo sećanje na prošle romanse i emotivne veze. Lijepi Mić je u jednom trenutku nakratko prekinuo muziku, da bi Miona Jovanović i Stanislav Krofak postavili jedno drugom po tri pitanja, što je apsolutno izazvalo gnev Nenada Aleksića Ša, koji ih je posmatrao s prezirom i dozom tuge, jer mu se ipak udaje devojka, i to za bivšeg dečka.